jedinstvena zemlja na domak nas. Jedinstvena zemlja na domak ruke, jedinstveni ljudi, tu pored nas, posebna tradicija i istorija, različita, a blizu. Slavni i obični, slikari i naučnici, kulinari i muzičari, graditelji i čuvene domaćice. Njez budje me varilj makove buhti. Tu pored nas, u sred ravnice, a da se ne bi ni primetilo da odande ne dopire posebna tišina, mir, spokoj i poseban vetar kakav mi ostali ne poznajemo. Za makove buhti nam je potrebna muka, kvasok, ćepla voda, trošku soli, a i troška cukra. Odeven u hiljade cvetova, marama, podsuknji, žipona, boja, četaka, violina u jatima gusaka, morki i roda, taj svet nam se prikazuje kad god hoćemo, ili bolje reći, kad god zaslužimo, pa odemo da ga zbliza osjetimo. Nekim srećnijima taj svet dolazi na vrata bučnih gradskih stanova već 100 godina u obliku mnoštva ana, pa na tren, 1-2 dana u nedelji, donesu sa sobom taj poseban mir i red, tačno mesto svim stvarima u kući, belinu posteljine i škripavu čistoću stakla. Potom, kad vikisnje, sa rozvaljka na polucentimetrovu rupu, vikrajuje sa formičkou také buchty kolieska, varíme ich vo teplej vode, zalejeme teplou vodou asi pol hodiny. Možda byste mogli da pošaljete, a prethodno i da napišete, neku posebnu razglednicu odavde. Nema ih puno na trafikama, ali će ih biti mnoštvo u sećanju, osećanju i trenutnim uspomenama. Ovaj kontinent na domak ruke obezbedit će vam cela skladišta slika, boja, zvukova i mirisa. Vi samo pišite i onako niste odavno, godinama, svojom rukom i olovkom, nekom napisali kako vam je u životu, šta ste sve videli i šta biste voljeli da podelite. Idite tamo, možda vam se probude zaboravljene želje. Kad su uvarene, dobro ih omastime, tako ešte kim su teple, omastime ih masťou spustenou a osipam makom a cukrom. Tento recept ma moja mama naučila. Ne bi bilo loše kad-kad da i sami spakujemo svoje plastične torbe, najlon kese sa bajatim sendvičima iz pekare, promenimo potrošene baterije u fotoaparatima, operemo kola posle 6 meseci, utovarimo svoju decu sa kojima inače ne razgovaramo često, pomirimo se sa ženom, mužem, prijateljima i krenemo malo prema Pančevu, pa levo, ne više od pola sata, sve do te zemlje. Pokazat će vam se samo kad tamo stignete. Potom sam može jesti, aj sa povijači je dobro, alebo nije.